to nije moguće po zakonu uraditi i čak postoji i mišljenje, nemojte ponovo da mi držite za reč, slagaću da li Ustavnog suda, da to ne može da se radi na taj način iz razloga što se time krši zakon u smislu da je jedan kupac, jedan račun. Ovako bi puno kupaca, delio bi se račun jedan na puno kupaca, a mi kao distributer električne energije nemamo pravo, niti snabdevač električne energije nema pravo da tako postupa. Iz tog razloga mi kao privredno društvo ne možemo to da delimo, mi moramo za jedno mesto merenja da izdamo jedan jedinstveni račun. I to je po zakonu. Dobre. Zato mi izdajemo skupštini stanara za jedno brojilo za zajedničko svetlo, jedan račun, za brojilo za lift drugi račun, za brojilo za pumpnu stanicu treći račun i sad u zavisnosti šta koja zgrada ima. Postoji varijanta uvek da se gospoda iz skupštine stanara, ukoliko imaju problema da naplate svoje zajedničke troškove, jave objedinjenoj naplati, niš stanu, nekom privatnom preduzeću koje radi takve usluge održavanja zgrade za određene zgrade ovde u gradu i da oni naplaćuju za skupštinu stanara zgrade sve troškove. Jer oni su u stanju da kao preduzeće koje nije u sastavu EPS-a podele to na račune, a nama uplaćuju jedinstven iznos kada prikupe ta sredstva. Ponovo, lakše je nekom ko je sa strane i nekom tom tipu preduzeća, ljudima koji tamo rade, da čak i one koji ne žele da plaćaju zajedničke troškove, a takvih ima u puno zgrada, znamo da je to uvek problem kad dođe grejna sezona. Znate, ima jedan račun za toplotnu postavnicu, pa cela zgrada nije ovo platila, pa mi isključimo postavnicu i onda pred zimu imaju problem da uključe grejanje u zgradi.